Prvo po muško, GM, welcome to stream, sir, E4, idemo, brate. Naravno, skakat F3, Paulsen, dobro, neću Paulsena, hoću tamo, hoću vamo, hoću neću, zbog tebe ću da osedim rano, da vidimo kako se GM snalazi u nekim mojim pozicijama. Možda je LE2, možda čak i LD3 mi se sviđa, možda čak i LD3, možda čak i LD3. Nema šta, kako se GM snalazi u nekim pozicijama prepodne, a u nekim popodne. Naravno, čak i H3, može H3, sad imam B3, LB2, možda. Gde si, zemljače, dobrodošao na stream, poštovanje, kako si što radiš, prvo po muško, GM iz Argentine. Da vidimo neke pozicije, kako se GM snalazi prepodne, kako se snalazi popodne. Naravno, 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 dimba, dimba. Da vidimo kako se velemajstor snalazi prepodne. Dobroveče, druže, dobrodošao na stream. Pa i mi smo valjda neki, pa neki. Vidi, ovo sunce ti poljubim, visi tamo. Šta se dešava ako pojedem ovdje? Smem ja tu da pojedem? Za početak, da li ja tu smem da pojedem ili ne smem? Šta se ovo desilo? Pojedem, pojedem, pojedem i pojedem tu, ali daći mi šah među potez. I B4, pojede, pojede, pojede. To je video zemljak. U nekim pozicijama se zemljak dobro snalazi, pazi. Čekaj, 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 šta ću da odigram prvi potez? Možda pojesti jednom, možda pojesti jednom. A možda i ne. Možda, možda igrati nešto. Šta odigrati? Sunce ti poljubim, preti B4 da me dobije odmah, ne preti imam skakač A4. Čekaj, možda rokada, možda rokada dolazi ovdje, vazi. I na B4 skakač A4, kad pojede vratim se nazad. Možda. Također A3 je mogućnost jedna. Također A3 je jedna dobra mogućnost, a on će tu da pojede tu i visi ću tu. Zanimljivo. Vrlo zanimljivo, A3, da li ja smem A3? Pojede, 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 pojede će tu onda. Zanimljivo, na rokadu visim tu u nekim pozicijama. Šta je ovo, Dene? Sunce ti poljubim, šta je ovo? Dobro večer, Kapone, dobro večer, druže. Malo sam u problemu. Čekaj bre, moram da odigram neki potez. Hajde, moram da se grčim. Nisam našao ništa, minut i po sam razmišljao, ništa nisam našao. Nešto sam ja ovde zasrao, ali dobro. Nešto sam ja zasrao ovde, pazi, prepodne sam zasrao nešto ovde. Ali dobro, nadam se da kodim u malo rokadu. Naravno, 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 na. Dobro, vrti levo, vrti desno. Godo se grčim je Lenka, bez broja, sunce ti poljubim, pa šta je ovo? Dobro večer, druže, dobro došli na stream. Ajme ljudi, vidiš da sam se malo više zgrčio, što kaže naš narod. Malo više sam se zgrčića Milenka, ali dobro, nema veze, nije ni prvi put, nije ni zadnji, ali tako je. Da se grčimo, ovo, ono, drži, prži, gore, dole, mene leđa ne bole. Naravno, zemljače, rolovano belo za sve pare, veći. Ma ti, idi, zemljače, idem preko zemlje Srbije, ide srce, idem u milije. Čekaj malo da naš, ono, idem gore, idem dole. Nema kako GM drži vodu, znaš. Naravno, GM. Naravno, GM, da ću da te vodim na more ovde. Naravno, GM, da ću da te vodim na more ovde. Prepodne. Što je ovo, visim tu, visim tamo, visim vamo. Čekaj bre, ovamo, hoću da, znaš, da siđem do reke dole, znaš. Rečica bila duboka, sunce ti poljubim, duboka reka. Antiombrs, rolovana, dobro večer, druže, kako si, što radiš? Čekaj, stani polako. Čekaj, ovde ću pojedem, ovde ću da pojedem. No, grečko i mičko, jedi, Dene, sunce ti poljubim. Antiono, Antionios, dobroveče druže, dobro, došao na stream, kako si, što radiš? Pa LD6, Dene, LD6 mu nabodi, Dene, jaoj, brate mili, LD6, nisam nabao čoveku LD6, LD6 da mu nabodem, brate, da promenim celu tablu, i onda ovaj ostane tupav, ali dobro, nema veze, teraj vozi dalje, nema veze. Ako te upita neko, hajduci, uskoci, prvi deo, zemljače, nima kako GM kontroliše neke pozicije, pazi, da vidimo kako zemljak, naš GM kontroliše neke pozicije. Pa ovdje ću te voditi na mori s ovom dvojicom. Jaj, pa nemojte. Ovo će da bude lepotice grada. Ide dvojica i milojica. Ma ide Milanče, brate. Gde si Mischenfeld? Dobroveče, druže, dobro došli na stream i tako bliže šire dalje gore dole. Naravno, zemljak preti vamo. Čekaj, idem tamo. Ovdje ću da ga vodim na more, pazi. Ako te upita neko, dođi GM da te vodim na vašare, da potrošim silne pare. Što je ovo, sam ste paljim? Čekaj,
Čekaj bre, prijatelju, ovog moram da skinem. Čekaj da mu ponudim Remi, možda je čovek, možda nije čovek. Možda hoće, možda neće, znaš. Možda je ovde izgubljen, ovde. Tako je, Remi, prihvatio čovek Remi. Tako te volim, prijatelju. Ovde stojiš ko luster, ali zbog vremena morao sam da, znaš, da ponudim Remi, razumeš? Morao sam da ponudim Remi. A, idemo dalje, brati. Dobar neki čovek. Welcome, good game, gospodine. Idemo, teraj vozi dalje. I ovo će da bude jedno lepo večer, eto. Da vidimo neke pozicije. Znači, malo pre se nisam snašao, pre podne izgubio sam vreme, ali dobro, čera i dalje. Moj, ide, Milanče. Pa imao sam ga ovdje, ali im vidio si da sam imao 14 sekundi na satu. Naravno sam bio bolji pre podne. Čekaj, stani, gde ćeš? Da si moja devojčica, živela bi ko kraljica, danju ko kraljica, a noću ko kravica. Pa nemoj. Čekaj, sad E6 je diskutabilno, pa da ga prevedemo u Benoni. Neću, hoću Volgu. Oću Volgu, oću majko, oću i danju i noću, radim danju, radim noću, ceo dan ću da radim, budući sam veliki radnik koji mora da radi. Oću B5 u tikvu, ma nema više zajebancije. Pazi, oći čovjek da me matira, alo zemljače, ej zemljače za volanom, samo teraj desno, ma to ću da ti žrtvojem, brati, ma to ću da ti žrtvojem, meci. Ajde vidimo da li možda me matiraš tu. Ja idem tamo, ti ideš vamo, Grečko i Mjecko, bre, je, ovde se jede, zemljače, kona slavi se ovde jede. Ćao te, gde ćeš? A ti me će, a što nisi uzal ovcem da ti uzmem Čičaglišić iz Čičaglišinaca? Pa dobro, idem svojim putem, šta? Normalna pozicija još uvek, ne visim nigde trenutno, ali ne znači da neću da visim, pazi. E6, ali ima tamo, pa vamo, možda H6 i na F5, G5, ući da mi žrtve celu tablu, naravno da smo... Čekaj, šta odigrati? Skakač C7 pojede, visim tu, ne mogu. LF6 pa drži tamo, skakač F6 drži vamo. Nešto sam slabašan ovde, pazi da ti priznam. Nešto sam slabašan ovde i to ozbiljno slab sam ovde. Ne znam kako da se prepakujem. F5, možda F5, visim tu u nekim pozicijama. Zanimljivo, vrlo zanimljivo. Stojim kritično, pazi. Moram da priznam da sam kritičan ovde ako ne izgubljen, pazi. H6... On će F5, G5, sad ću mi sada mi žrtva, ali imam skakač F6, valjda da se grčim, valjda. F5, skakač G5 i onda na H6 ima skakač F6. Znači ovdje sam slabiji, glad sam slabiji ovdje. Ne, malo, mnogo. Ne vredi, moram da mu žrtvam pešaka, čistog pešaka mora da žrtvam. Znači da pojede i visit će mi tu, čistog pešaka mora da žrtvam, brati. A ne sme da uzme, jer LF6 sam vidio da mu uzmem čistu damu, Grečko i Micko, zemljače, vidio sam da mu uzmem čistu damu. Vidio je zemljak, zato i jeste GM, vidio je, skakač F6, čekaj, skakač F6 ili skakač E5, hajde skakač E5, o, gde si zemljače, dobroveče, kako si što radiš, ajmo ćeri ovdje dohle, čekaj, stani polako, čekaj, možda ovim, Grčko i Mičko, jedi dene, nemoj da si gladan, prepodne, brate. Jaj, čekaj, stani pa, nije smio da uzme dame sem, LF6 pade dama, no sre table, ej, zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom, a tog ću da ti dam, brati. Ma tog ću da ti dam, samo da zaigram, možda vratim jednom. Čekaj bre, ovo mi je jak, ako vratim tu, pa će tu da me zeza, a? Ajde se pomerim, ajde, pa nek me matira, što se kaže. A, preti, lepo, lepo igra zemljak, pazi, moram da priznam da zemljak igra lep šah, pazi. Znači, malo sam ovdje luster sistem, izgubljena mi je pozicija, priznem. Ali možda i nije, pazi. Možda i nije, brate, mili, eti. Možda mi zemljak da šansu ovdje za neke pozicije, pazi. I za to prepodne, da ga je malo, znaš, ono, rrrr, ovo, ono, znaš. Malo da ga vodit ću te, a ovdje, nisi vidio ovdje, a, vidio si ti zemljače. Sve si ti vidio, zemljače, moj dobri. Čekaj, stani polako, ja imam šansu ovdje da ga prvi put odvedem na more, vrti. Gde si zemljače, dobroveče, dobrodošli na stream. Čekaj bre, prijatelju, ovde visiš. Prijatelju, ovde visiš, prijatelju. Ovde visiš kao luster visiš, prijatelju moj. Gde ćeš? Pazi. Pazi šta radiš. Vodit ću te mala na more. Volim ove velemajstore. Od njih obožavam, majke mi moje rođine. Velemajstore obožavam. Oni su mi nekako omiljena vrsta, razumeš? Vode, tople vode. Vrti gore, vrti dole. Čekaj bre, Grečko, Dene, jedi, nemoj da si gladan, Dene. Slučajno nemoj da mi budeš gladan, prepodne. Samo da naglasim. Što je ovo? Daj, Dene, jedi. Ma jedi, Dene, ma nemoj da si gladan, bre. Nemoj da si žedan i nemoj da si gladan. Grečko i Micko, drži vodu dok gosti odu.
hoće da me žrtvuje, hoće da me vodi na more, neću ti to dozvoliti. Ne, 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 ne daj da te ljubi on, visim tamo, visim vamo, ne mogu da mu prodam fazon, F6, G6, H6, visi mi cela tabla, čak i visi tamo, visi vamo, ajde opet remi, ajde opet remi, ajde ti ponudim remi, možda si čovek, gde si zemljače, dobroveče druže, vidim da si zasio, to vidi me, visim tu, čekaj Gricko, jedi Dene, nemoj da si gledam Dene, samo nemoj da si gledam Dene, dobro čak i pojedem ovde, dobro, na top F8 imam da se pomerim, nije mat, nije mat, ali njegov brat od tetke. I pojedem jednom, idu trojica i milojica, zemljače, idu trojica i milojica, ne znaš šta si vidio, prijatelju. Prijatelju, ne znaš šta si vidio ovdje. Ajde, prijatelju, pa budi čovjek, daj mi remi. Budi čovjek, daj mi remi. Budi čovjek, daj mi remi, prepodne. Budi, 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 budi srećna i ljubavi moja lepa. Čekaj. Ne daj mi čovjek remi, meni ovakvom čovjeku da ne daš remi. Sam bre doktor, zemljače, doktor bre. Ću i staram ovo na vrata, zemljače. Ne? I pomeri se, nemoj da mi proda neke babske fore, znaš. Nemoj da mi proda neke babske fore pre podne. Moj ide Milanče, bre, zemljače. Ne, ne, evo me ovde. Ne, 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 ne daj. Ide Milan, ide Milanče. Evo me ovde. I neće čovjek da mi da remi, je. Pazi ovo, neće zemljak da mi da remi, brate. Pazi ovo, je. Pazi ovo, neće zemljak da mi da remi, je. Dobre, zaslužio si, zaslužio si. Da, da, zaslužio si da...